Ćao. Moje ime je Daniel Ramadanović, imam 24 godine iz Beograda. Sada sam apsolvent na Fakultetu fizičke kulture, čuvenom DIF-u. Kako se moje studiranje bližilo kraju, rešio sam ni manje ni više nego da istrčim maraton 19. aprila 2008. godine u Beogradu i to svih 42 km i 195 metara. Kada sam tu odluku doneo, otišao sam do profesora Đorđa Stefanovića da mu to i kažem. Profesor se obradovao, napisao mi je program po kojem ću da radim, pa da vidimo kako je sve to teklo. Sa 14 godina sam istrčao prvi polumaraton za 1 sat i 55 minuta. 9 godina kasnije sam takođe istrčao polumaraton i postavio skoro isti rezultat. To znači da sam od uvijek imao afiniteta prema maratonu. Profesor Đorđe Stefanović je svojevremeno bio među 10 najboljih predavača u Evropi. Takođe je bio i uspešan reprezentativac u atletskoj disciplini 400 prepona. A danas na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja Univerziteta u Beogradu je profesor i predaje 6 predmeta. Tako da sam ja pošao po savet od jednog iskusnog stručnjaka. Dobro, profesore, kako ste? Dobro, kako je Daniele? Evo, dobro, nije loše. Oj, dobro. Pa evo, odlučio sam da istrčim 42 km, pa sam došao kod vas da mi napišete neki program u kojem ću da radim. Ajde, izvoli sebi da vidimo šta ćemo. Odlično, hvala, evo što je. Jesi nešto radio do sada? Pa pravo, kažem, slabo nešto. Malo sam vozio bajsa, ali nije to bilo ništa specijalno. Pa, pa sam mislio da napišete da mi vi kažete neki trening da se adaptiram malo i to, pa onda posle nešto odbiljnije da radim i tako. Pa dobro, ja mislim da možemo da uradimo nešto, ali trebalo bi da zapiše da... Naravno, naravno. Da zapotiš. Jasno, jasno, da, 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 evo ja sam uzao papir i ovo... Ajde, vidimo. I odmah da krenemo da pišem. Prve dve nedelje šta ćemo da, da uradimo. Ajde, dobro. Vidi, dobro bi bilo da prvi trening malo da osjetiš to kako izgleda to malo dugotrajnije trčanje, ali kroz neki interval i rad. Aha, dobro. I tako smo se profesor i ja bacili odmah na posao. Trenizi su se na izgled činili jednostavni. Međutim, tu su bili i veoma ozbiljni trenizi koji su bili jako važni. E, treći dan bi mogao već da napravimo neku malu, da kažemo, dužinu. Znači, da bi 10 km. 10 km. To je za početak, tako? Pored treninga od 10 km, nalazili su se trenizi koji ni malo nisu bili naivni. Drugi dan neće biti 5 puta 1000, nego 5 puta 2000 metara. Dobro. Ok, posle da dođem do vas ili nešto, posle dve nedelje... Znaš šta, ti posle dve nedelje obavezam da dođeš, da prošlo, da vidim kako se osjećaš, sve šta je ima i to je to. Ok. Ok, hvala vam profesor na vašem vremenu, ajde, hvala. Puno, doviđenja, prošlo. Odmah potom razgovora sa profesorom, sutradan, sam krenuo da odrađujem treninge po programu koji mi je profesor odredio. Tih prvih nedelja mi je bilo jako teško, jer sam odmah morao da krenem sa svakodnevnim intenzivnim treninzima. Nisam smeo nikako da izostavim ni jedan trening, jer bi mi kasnije bilo teško da nadoknadim izgubljeno. Počeo sam da treniram u toku zime, što je značilo da vremenski uslovi nisu bili pogodni. Visok sam 183,5 cm, a u početku priprema imao sam 91 kg. U to vreme počeo je osmi, ujedno i poslednji semestar mog studiranja. Morao sam da organizujem svaki dan tako da ujedno obavljam obaveze na fakultetu i da se pripremam za maraton.
To mi je u početku bilo jako naporno. Kao što vidite, dan za treniranje i nije baš neki. Bolje rečeno, prava depresija. Nema nigde nikoga. Napolju pada kiša, nema više od 7 stepeni, a po programu koji mi je profesor napisao, treba da istrčim 10 km, što znači jedno sat vremena trčanja. U to vreme bilo je mnogo kišnih dana i puno obaveza na fakultetu. Često sam razmišljao da li da prekinem dok je vreme. A što se tiče monotonije, nju sam razbijao na sledeći način. Pjesmo moja, već si na poletu, pozdravi mi sve na onom svijetu. Pjesmo moja, zakiti se cvjetom, pjesmo moja, zamiriši svijetom, još sva srca ohladnjela mi su, poznaćete pjesmo po mirisu, poznaćete. Između ostalog, dok sam se uveliko spremao za taj dan, trudio sam se da maksimalno ispoštujem svoje obaveze na fakultetu. Iz tog razloga idemo da vidimo šta sam dobio na kolokvijum iz korektivne gimnastike. To je to, predmet korektivna gimnastika. Sada se nađemo, vidimo gde sam. Evo, Ramadanović Danijel. Šest. O, dobar dan, kako ste? Sredni? Vidi šestice, brate! Pa kako, brate? Mogu da ste im toru samo? Ako da ne, ako da ne. Kako ste vi? Evo, živi, čiste tamo nešto. Ja? Čekaj, bre, ja idemo kad devet ili nebe. Biće, biće. Bože moj, biće mnogo bolje. Profesor hoće da bude među 10 najboljih predavača u svetu. I uporno radi na tome. Da, video sam, da, dobri su, ali moramo da popričamo. Ajde sedi. Hoću ulaži. Sedi malo da, da vidimo kakve je situacije. Odlično, pa. Kako si se osjećao? Pa prvo vam kažem, bilo mi jako teško. Zašto? Pa, bilo mi je teško, noge su mi bile teške, izmoren sam bio. Čak i tu dužinu 10.000 metara nisam mogao da istrčim drugi put. Nego sam istrčao možda 9.000 metara i morao sam da stanem. A šta bi ti preporučio za, u sledećem koraku? Po tom pitanju, šta? Da smanjimo objem, intenzitet, šta da smanjimo? Pa ne bi smanjivali ništa. Recimo, pošto sam se sad već malo adaptirao, mogli bi da stavimo... A, znači, bio je proces adaptacije malo... Eto, bio je proces, da. Reži, znači, da smo duže imali mogućnosti pripreme, onda bi... E, onda bi bilo... Bilo mnogo lakše, sad relativno kraći vremenski period, pa... E, moramo da prođemo i krize neki. Tako je. Dobro, možda tu i gornja komponenta mora da neutrališe malo i taj... Jasno. Zamor i sve ostalo. Jasno. Dobro. Ajde, Danile, ajde uzmi ti da pišeš da vidimo šta ćemo da radimo ove naredne tri nedelje. Naredne tri nedelje. Da, no. Pretpostavljao sam da naredne tri nedelje neće biti ni malo lakše od prethodnog rada.
ali sam verovao u sebe i trudio se da svaki naporniji trening muški podnesem. Umesto 10 imaš 15 km. Znači penjemo obim, a intenzitet ostaje isti. Tri nedelje rada koji nam traži da imaš novu adaptaciju i onda opet dođeš kod profesora da vidimo šta ćemo da radimo dalje. Vaš profesor, odlično, hvala vam najljepše, valjda će mi tako da istrčim da se spremim kako treba. Pa samo ti da budeš zdrav, svako će mi ovo optrčiti. Važnije, važnije, hvala vam. Zdravo na vam, prijetno. Među mnogobrojnim kolegama koje su me bodrile od samog početka priprema, našao se i apsolvent Branimir Petrović, zvani Bran. On i ja smo voleli da posle napornog dana svratimo u kafić moga prijatelja i popijemo piće. Aprilu Beogradu. Na dan kada sam imao praktičnu nastavu iz predmeta teorija i metodika veslanja, morao sam da istrčem 15.000 metara. To je predstavljalo veliki napor za mene. Kada sam treći put posjetio profesora, dao mi je program u kojem je pisalo da jednom u nedelji moram obavezno da istrčim 20.000 metara. Usput sam morao da odrađujem praksu iz predmeta teorije i metodika fizičkog vaspitanja, koja nam je bila neophodna za dobijanje potpisa i overe semestra. Sve ovo, pa i pohađanje teoretske i praktične nastave, mi je zadavalo velike probleme. Kolokvijumi su lupali na vrata. Ispitni rok je bio na pragu. Danima nisam hvatao knjigu u ruke. Nisam znao šta da radim. Bio sam u velikoj dilemi. Kao što tu uvek biva, Savsko jezero je jedno od najboljih sportsko-rekreativnih centara za bilo kakvu vrstu testiranja, a i treniranja. Tako da sam ja jedan od onih koji je došao da istestira svoju kondiciju na 20.000 metara. Krug oko Savskog jezera ima 7.700 metara, što bi značilo da treba da istrčim oko 2,5 kruga. Zagrevanje.
sata, 19 minuta, pustim broj 150-158. Kraj u kome sam odrastao poznatiji je pod imenom Cvetić. Tu žive mnogobrojne poznate ličnosti i sveta glume koje nas poznaju kao klince iz kraja. Među kojima je bio i popularni glumac Čika Tale. Kako se sjećam, prvi maraton je trčan da Spartanci objave da su pobedili u ratu Batinje. A danas, hvala Bogu, maraton trčimo da bi dokazali da je ovo zdrav telo, zdrav duh i da nema rat. Koliko znam, ti si ozbiljno maratonac. Jeste, Čikatale, pravo ste. Pa znate kako istrčao sam, evo, pre neki dan sam merio 20 km, sam istrčao za 2,5 sata. To vreme mi neće biti dovoljno ni da stignem do prve rampe. A maraton je za eto nekih 3 nedelje. Tako da ne znam, bit će test, bit će baš gusto. Drži se ovaj bar do prve rampe, ja ne bih mogao da istrčem ni do... Ali napred naš, zdravo telo, zdrav duh. I mir. Hvala. Mir, brate. Hvala, Čikatale. Hvala. I tako, popularni glumac Čikatale, moj prvi komšija, me je nadahnuo i dao mi volju da nastavim dalje ka svom cilju. Desetak dana pred maraton je bio moj najnaporniji dan, jer sam morao da istrčim 20 km po treći put, a ujedno da odradim i praktičnu nastavu iz predmeta teorije i metodika borenja. Dove la trovo io un'altra te sorprenda me. Dobar, profesore, kako ste? Dobro, sam nije već, ti dobar? Dobro sam, nije loše, imate možda minut vremena za mene? Hvala mi, godinom kao i ovdje. E, odlučno, hvala mi najviše. Pa ništa, evo govorim... Šta ću ti kiša? Pa napolju nešto kiša napada, pa... Ti si voda otporan, koliko trčiš svaki dan? Ajde, da, hvala ste. Kažu šta ti interesuje? Evo, ništa, interesuje me sad 4 dana je do maratona, pa mi interesuje da li će napraviti neki odmor, neku super kompenzaciju ili nešto. Pa sam došao kod vas da mi kažete, evo, neki program ili nešto. Da mi ispričate. Vidi ovako, ne samo mnogo da menjamo ritam trčanja u oči maratona, ali možemo da neke intervale da napravimo, bit će uzbrdica nekih malih promjena, da se spremeni za to. Aha. Iako je većim delom staza tamo rano, tako. Da. I tako, profesor mi je rekao šta da treniram poslednje 3 dana, do početka trke. Predložio šta da doručkujem to jutro, i poželeo puno sreće. To jutro, šta da doručkujem, recimo da ustanem oko pola sa 8 ujutru, znači do 20 ujutru, u 10 ujutru. Kasno je pola. Kasno je pola, znači u 7, kada da ustanem? Pa najbolje bi bilo da ustaneš u 5. A pošto ti to nemaš onda u 6. Ne možeš da se rasaneš, ne možeš nema sistem da se rasane. Aha. Onda u 6 da ustaneš. U 6 da ustaneš. Doručkuješ. U 7. Hleb, džem, polisaharide, možeš makarone. Aha. Samo tog tipa, ništa više. Mleko i to ništa. Ne, kako mleko. Okej. Okay. Kao? Evo dolazim, evo na putu sam. Okej, okay, hvala vam prosto, najlepše izvinite što sam smučio svoje vreme. Da. Baš savjeti su mi baš puno pomogli, hvala najlepše. Bez vaše pomoći ništa. No, to ćemo da vidimo kako rezultira, da si ti, ali ti si na treningu dobro, da ima tamo kako će bude, možda se pokažeš. Važi, ovo ćemo. Bolja komponenta mora da bude prisutna. Okej, okay, profesore, hvala, najlepše, izvini što sam se mučio, doviđenja. Šta se, evo, evo, ti je doviđenja, evo, hvala. Yes.
Tog jutra sam previše bio uzbunjen. Čovjek dok hoda ima puls oko 90 otkucaja u minuti. A ja, kada sam ušao u predstartnu zonu, pola sata pred trku, imao sam puls od 186 otkucaja u minuti. A pritom nisam potrčao. Pa, amatori, glavni sam glumac danice. Mi dobro stoji? A? Jel? Ajde jedna za gospođu, molim te. Bravo. Da mi malo kako se zagrani. Do početka maratonske trke smršao sam 6 kg, što znači da sam imao 85 kg. Mnogo sam bio nestrpljiv, pa sam prvi ušao u predstartnu zonu. I ono na što sam najviše trebao da obratim pažnju, sam propustio. Novinari i ostali prolaznici su me stalno terali da poziram kako bi me slikali. Što me je na kraju skupo koštalo, jer sam u trku ušao nezagrejan. Absolvent Branimir Petrović, koji će biti moj verni pratilac tokom cele trke, je uživao u manifestaciji i lepo se zabavljao. Tu su bili i uvaženi elitni takmičari. Ubrzo je došlo do povrede jedne inostrane maratonke. Ajmo Jimmy! Posle silnih uzbrdica negde na trećem kilometru, puls mi je takođe bio 186 i dalje. Brzo smo naišli na mog najvetrenijeg navijača. U pitanju je bio apsolvent fizičke kulture Dubljanin Nikola. U vrata Jimmy-a! Brzo sam sreo i svog partnera, polumaratonca, u pitanju je bio profesor sa praktične nastave teorije i metodike plesova, koji mi je bio velika podrška. Tu su naišli prvi problemi.
Ajmo, momci! Ranim je da drži ovo, zapalile mi se glavu. Ne se? Stavi u ranac. Kako ti trči, prijatelj? Pusti kapu. A? Ma opušte. Imaš kompanjona sada, trčiš? Da, dole ona. Na cilju jednu salsu da oplevite i to je to. Neću se trči kroz stroj. Neću. Lako je meni, ja sam imao 21. Meni je još lakše. Kako ide, prijatelj? Evo kao što vidiš. A? I za gornji Milan, znaš. Popodne. Možda gdje vodu, bre. Ima. Vidimo se. Ajde. Ostali difovci su uživali u svojoj polumaratonskoj trci. Negde na 8. kilometru puls mi se stabilizovao, a ujedno i naišlo osveženje. Nakon toga krenula je psihička kriza. Onoga čega sam se najviše bojao, tome je i snašlo. Negde na 10. kilometru, povreda zadnje lože buta mi je užasno neprijatno iznenadila. Stalno sam razmišljao o tome koliko sam se mučio i vremena odvajao da bih se spremio za ovaj dan. Ni pomišljao nisam da odustanem. Posle nekog vremena pozdravio sam se sa svojim partnerom i nastavio svojim putem. Negde na 13. kilometru mi je bilo najteže, jer je kriza i dalje bila prisutna. Samo sam znao da ne želim da odustanem, a čekalo me još puno kilometara trčanja. Borio sam se sa tom mišlju. I sada na 16. kilometru, kada sam pogledao u sat, video sam da kasnim 15 minuta. Što znači da nisam ispoštovao vreme koje sam trebao da imam na tom kilometru. Koji kilometar je ovo? 18. 18. Odjednom nijotkuda pojavljuje se brana i panično mi kaže da moram da ubrzam, inače neću stići do prve rampe. Kada sam shvatio ozbiljnost situacije, morao sam da dam sve od sebe. Konstantno me je bodrio na svakom koraku. Profesor Krasomenko sa predmeta aktivnosti u prirodi, koji je ujedno bio i glavni sudija, mi je rekao da sam uspešno prošao prvu rampu. Tih preostalih 5 km koji su mi bili potrebni da bi stigao do prve rampe, sam istrčao za 20 minuta na puls od 195. Odmah potom je naišlo i veliko nevreme. Bila. Od
silnog uzbuđenja zaboravio sam na povredu koja me pratila na svakom koraku i koja je kroz moju nogu prolazila kao struja. Ajde, Džime Žurić, ljudi na posao je. Ljudi malo provoz da ne ide prevoz. Dok se agonija nastavljala, misteriozno nijotkuda, negde na 30. kilometru pojavljuje se Đorđe Varagić, takođe apsolvent fizičkog vaspitanja. I on kao i svi ostali koji su se brinuli da li ću izdržati, mi je pružio značajnu podršku. Evo ih drugari! Hoće ljudi da idu kući, on trči još. Ajmo bre, Dimi, nemoj da mi zatežem bez zadnje lože. E, je li bila sramota da dođemo sutra na piće i kažem nisam isto čemara? Sramota! Selio bi se iz zemlje odmah. Brato, da me bruka ovde, brate, ja pričam, ide moj drugar, trči maraton i strčam. Ja isto, ovo. Ne mogu, moram s njima. Sam mi kaže sutra, nisam isto, najveća sramota, idu ljudi 70 godina, idu ispred njega, pogledam. Maj. Ja sam kažem, nije zbog tebe, brate, nego zbog fakulteta. Ja sam, nije zbog tebe. Nije zbog tebe, pusti tebe. Fakulteta, bruka. Fakultet, bruka, špak, jebote. Da, ja nisam se uznojio, trčim s tobom, jebote. A vidi tebe. Kola da te prevezemo do toga. Jeli? Če ga šlepam u skoli, man. Ti vozi, bro. Moj da me še. Hoće da vodi. Hoće vodi. Evo tam. Evo. Hoće vode, Jimmy, osnovno. Šta ću, brate, zalepila mi. Vidimo se, Jimmy! Ćao, Jimmy. Vidimo se na cilj. Odjedan put kao duh pojavljuje se Aleksandar Danilović, naš bivši kolega, a sada uspešan trener u karateu. Brate, nemate 3 sata. Od tog trenutka je bio uz mene. Našao sam i pre čoveče, evo sad. Sve i brani mi daje. A gde si ti? A gde si? Pretraži vas. Gde si, legendu? Na 33. Dobre, dobre. Super. Jel? Kilometar. Toliko je vremena prošlo da se asfalt osušio od velikog nevremena. Pa je vazduh bio jako težak, što mi je stvaralo dodatni problem. Na 35. kilometru se nalazila jedna mala okretnica, gde sam skrenuo i trčao poslednjih 8 kilometara do cilja. Što noga boli, a? Što noga boli? Organizatori su mi bili za petama. I dalje me je mučila povreda zadnje lože buta. Evo ga Đola gore u koloni za nas, ide, kaže vidim vas. Četiri kilometra do cilja. Osjećam mučninu i vrtoglavicu od umora. Dva i po kilometara do cilja, negde na Brankovom mostu, više ne čujem ni moje verne pratioce. Od velike iscrpljenosti.
Na 100 metara do cilja, pratioci me pitaju kako mi je. A ja ih čujem kao da mumlaju. Ne mogu ništa da im odgovorim od užasno teškog napora. Bravo, majke! Žena sada ti aprilu Beogradu uzaludno traži. I na kraju prvi su mi čestitali moji verni pratioci. Što se divno mazi. A zatim i organizatori. Smijani dan.